Duša te moja poznala, Gospode, i pišem ljudima o milosti Tvojoj. Narodi, ne tugujte što vam je teško da živite. Borite se samo protiv greha i tražite pomoć od Gospoda. On će vam je dati jer je milostiv i voli ljude. O narodi, plačući pišem ove redove. Moja duša želi da poznate Gospoda i sagledavate njegovu milost i slavu. Meni je 72 godine. Skoro ću umreti i pišem vam o milosti Gospodnjoj koju mi je Gospod dao da poznam Duhom Svetim. Duh Sveti me je naučio da volim ljude. O, da mogu da vas postavim na visoku goru, sa koje biste mogli videti krotko i milostivo lice Gospodnje. Koliko bi se tada samo obradovalo vaše srce? Istinu vam govorim, ništa dobro u sebi ne vidim i mnogo je u meni grehova, ali je blagodat Svetog Duha zbrisala mnoge moje grehe. Znam da Gospod onome ko se bori protiv greha ne daje samo oproštaj, već i blagodat Svetoga Duha koji raduje dušu, dajući joj veliki i slatki mir. Dok sam bio dete, voleo sam sav svet i lepotu njegovu. Voleo sam šumarke i zelene vrtove, voleo polja i čitav svet Božiji, tako lepo stvoren. Voleo sam da posmatram svetle oblake kako plove gore po visini. Ali kada sam poznao Gospoda svog i kad je On zaplenio moju dušu, sve se u njoj izmenilo i ja više neću da gledam na lepotu ovoga sveta. Sada duša neprestano čezne za svetom u kojem živi Gospod. Kao ptica u kavezu, tako duša moja tuguje ovde na zemlji. Kao što ptica želi i otima se da se vine u šumu iz svog tesnog kaveza, tako i moja duša želi da ugleda Gospoda, jer ju je On privukao i ona tuguje za Njim i zove. Gde obitavaš, svetlosti moja? Vidiš, sa suzama te tražim. Da mi nisi otkrio sebe, ne bih te mogao tražiti ovako kako te sada tražim. Ali ti si sam potražio mene grešnog i dao mi da poznam tvoju ljubav. Dao si mi da uvidim da te je ljubav prema nama privela krstu i da si radi nas umro na mukama. Dao si mi da razumem da si iz ljubavi prema ljudima sišao sa neba na zemlju,
i posle čak i do ada. I sve to da bi ljudi videli slavu Božiju. Sažalio si se na mene i pokazao si mi svoje lice. I sada duša moja čezne za tobom, Gospode, i ni dan ni noć ni u čemu ne nalazi mira, već plačem za tobom kao dete koje izgubilo majku. Ali kad ugledaju tebe, i dete zaboravlja majku i majka svoje čedo. Kada duša ugleda tebe, zaboravlja ceo svet. Tako i duša moja čezne i tuguje za tobom i ne želi da gleda krasotu ovoga sveta. Poznavši Duhom Svetim Majku Božiju i postavši Duhom Svetim bliska apostolima, prorocima, svetiteljima, prepodobnima i svim svetima i pravednicima, duša neodoljivo teži da dođe u taj svet i ne može da se umiri, već tuguje i čezne i plače i ne može da se otrgne od molitve. Mada telo ima lakše i želi da odahne u postelji, duša ipak i ležeći u postelji teži Gospodu i Carstvu svetih. Došla je starost, oslabilo je telo i želi da legne na postelju, ali duh ne zna za odmor. On se otima Bogu, svome Ocu, rođenom, nebeskom. Bog nas je rodio sa sobom svojim prečistim telom i krvlju i Duhom Svetim. On nam je dao da poznamo šta je život večni. Delimično smo poznali da je Duh Sveti život večni. Duša živi u ljubavi Božijoj, u smirenosti i krotosti Duha Svetog. Ali Duhu Svetom treba napraviti mjesto u duši da bi živeo u njoj i da bi ga duša sasvim jasno osjećala. Onaj ko na zemlji Duhom Svetim prebiva u ljubavi Božijoj, on će i u onom svetu biti sa Gospodom, jer ljubav ne može iščeznuti. Ali da ne bismo pogrešili u mislenom rasuđivanju, treba da se smirimo po reči Gospodnjoj. Ako se ne obratite i ne budete kao deca, nećete ući u Carstvo Nebesko. Moje srce je zavolelo tebe, Gospode, i zato tugujem za tobom i sa suzama te tražim. Ti si ukrasio nebo zvezdama, vazduh oblacima, zemlju morima, rekama i zelenim vrtovima, u kojima pevaju ptice, ali moja duša je zavolela tebe i ne želi da gleda taj svet, iako je on prekrasan.
Žao mi je ljudi koji ne znaju Boga. Oni ne vide večnu svetlost i posle smrti odlaze u večnu tamu. Mi to znamo, jer Duh Sveti koji je u crkvi otkriva svetima šta se zbiva na nebu, a šta u adu. O jadni, zabludeli ljudi! Oni ne znaju šta je prava radost. Doduše, ponekad se oni vesele i smeju, ali smeh kojim se oni smeju i radost kojom se raduju, pretvaraju se u plač i u tugu. Naša radost je Hristos. Svojim stradanjem On nas je zapisao u knjigu života i mi ćemo u Carstvu Nebeskom biti večito sa Bogom i vidjet ćemo slavu njegovu i naslađivat ćemo se njime. Naša radost je Duh Sveti. On je blag i prijatan i svedoči duši o spasenju. O, bratio moja, molim vas i preklinjem u ime Božijeg milosrđa, verujte u Evanđelje i u svedočanstvo Svete Crkve i još ovdje na zemlji ćete okusiti rajsko blaženstvo, jer Carstvo Božije je unutra u vama. Ljubav Božija unosi raj u dušu. Mnogi knezovi gospodari su osjetivši tu ljubav napustili svoje prestole. To je i razumljivo, budući da je Božija ljubav vatrena i do suza naslađuje dušu blagodaću Svetoga Duha, te se ništa zemaljsko ne može uporediti sa njom. Tuguje duša moja na zemlji i čezne za nebeskim. Gospod je došao na zemlju da bi nas uzveo onamo gdje prebiva On, njegova prečista majka koja mu je na zemlji poslužila za naše spasenje, gdje prebivaju njegovi učenici i sledbenici. Gospod nas zove tamo bez obzira na naše grehe. Tamo ćemo ugledati sve te apostole koji su u slavi zbog propovedi Evanđelja. Tamo ćemo vidjeti proroke i svetitelje, učitelje crkve i prepodobne, koji su uzdržanjem smirivali dušu svoju. Tamo se proslavljaju rodivi, Hrista radi zato što su pobedili svet. Tamo će biti proslavljeni svi oni koji su pobedili sebe, koji su se molili za sve ljude i nosili na sebi nevolje i patnje celoga sveta, jer su imali u sebi ljubav Hristovu. A ljubav ne može podneti da makar jedna jedina duša propadne. Tamo želi da se useli duša čovjekova, ali tu ne može ući ništa nečisto. Tu se ulazi skrušenim duhom, kroz velika stradanja i mnoge suze. Tamo bezbolno ulaze jedino deca koja su sačuvala blagodat svetog krštenja. Tamo će ona Duhom Svetim poznati Gospoda. Tuguje duša moja za Bogom i moli mu se dan i noć,
jer je ime Gospodnje slatko duši koja se moli, rasplamsavajući u njoj ljubav prema Bogu. Dugo sam proživeo na zemlji. Mnogo sam video i čuo. Slušao sam muziku i uživao u njoj. Mislio sam, kada mi je ova muzika toliko prijatna, koliko li tek duša uživa u nebeskim pesmama kroz koje se Duhom Svetim proslavlja Gospod zbog njegovih stradanja. Duša dugo živi na zemlji i tu zavoli lepotu ovoga sveta. Ona zavoli nebo i sunce, zavoli cvetne vrtove, more, reke, šume i lugove, zavoli muziku i sve to zemaljsko naslađuje dušu. Ali kad upozna Gospoda našeg, Isusa Hrista, ona više ne želi da posmatra ono što je zemaljsko. Video sam slavu zemaljskih careva i mnogo sam je cenio, ali kada duša upozna Gospoda, onda ne mari mnogo za svu carsku slavu. Tada duša neprestano tuguje za Gospodom i nezasito i dan i noć želi da vidi nevidljivog, da dodirne nedodirljivog. Duh Sveti će duši koja ga zna dati da shvati na koji način on uči dušu da zna Gospoda i kakva je sladost u tome. O milostivi Gospode, prosveti narode svoje, da bi te znali i uvideli koliko nas ljubiš. Thank you.
Svi žele da imaju mir, ali ne znaju kako da ga steknu. Pajsije veliki se lako gnevio, pa je molio Gospoda da ga izbavi od te mane. I Gospod mu se jednom javi i reče: Pajsije, ako želiš da se više ne gneviš, ništa nemoj poželjeti, nikog ne osuđuj, niti mrzi. Tako će i svaki čovjek uvijek imati mir u duši, ako odseca svoju volju pred Bogom i pred ljudima. Onaj pak ko voli da čini svoju volju, nikada neće biti spokojan. Duša koja se predala volji Božijoj, lako podnosi svaku nevolju i bolest, jer se i u bolesti moli i sagledava Gospoda. Gospode, ti vidiš moju bolest i znaš koliko sam nemoćan i grešan. Pomozi mi da trpim i daj mi snage da ti zahvaljujem na svemu. I Gospod će olakšati bolest i duša će osjetiti njegovu pomoć i radovat će se zbog toga i blagodariti mu. Ako te snađe nevolja, pomisli: Gospod vidi moje srce i ako mu bude ugodno, bit će dobro i meni i drugima. Tako će ti u duši uvek vladati mir. A ako neko ropće i kaže: ne treba tako, nije dobro što je ovako, nikada neće imati mira u duši, pa ma se i mnogo molio i mnogo postio. Και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και μη επιλανθάνου πάσα στάσαν τα αποδόσεις αυτού. Apostoli su se potpuno predavali volji Božijoj i tako su sačuvali mir. I svi ostali svetitelji trpeli su nevolje, predavajući se volji Božijoj. Kako sačuvati duševni mir usred sablazni našeg vremena? Sudeći po Svetom pismu i po karakteru današnjega naroda, živimo u posljednja vremena. Zato svi treba da sačuvamo unutarnji mir, bez kojeg nema spasenja, kao što je rekao sveti molitvenik Ruske zemlje, prepodobni Serafim Saroski. Za života prepodobnog oca Serafima, Gospod je zarad njegovih molitava čuvao Rusiju. Μακρόθυμος και πολύ έλεος, ου κι στέλος αργιστήσετε, ουδέ εις τον αιώνα μηνύει. Грешна душа је обузета страстима и не може да има мир у себи, нити да се радује у Господу, чак и да влада свим богатством овога света и да царује над земљом. Kada bi takvom caru neko pristupio i dok sedi na prestolu i veseli se, iznenada rekao: Care, sada ćeš umreti. Njegova duša bi se smutila i zadrhtala od straha i on bi tada uvideo svoju nemoć. A sa druge strane, koliko je mnogo siromašaka bogatih jedino ljubavlju prema Bogu, koji bi nam, kada bismo im to isto rekli, odgovorili: Neka bude volja Božija. Slava Bogu što me se setio i što hoće da i mene uvede tamo gdje je prvo uveo i razbojnik. Ti se ljudi eto ne plaše smrti, već joj idu u susret mirno kao prepodobni Simeon koji je zapevao: Sada otpuštaš slugu svoga u miru, Gospode, po reči svojoj. Koliki mir je tada vlada u duši pravednoga Simeona, mogu da pojme samo oni koji u duši nose mir Božji ili su ga bar nekad osjetili. O tome miru je Gospod govorio svojim učenicima.
mir svoj dajem vam. Ko ima taj mir, spokojno odlazi u večni život govoreći: Slava ti, Gospode, što odlazim ka tebi i što ću večno u miru i ljubavi gledati lice tvoje. Tvoj tih i krotak pogled privukao je moju dušu i ona čezne za tobom. Brata treba savjetovati sa krotošću i ljubavlju. Mir se gubi kada se hvalimo ili uznosimo nad bratom i kad osuđujemo ili poučavamo druge bez krotosti i ljubavi. On se gubi i kada previše jedemo ili se nehatno molimo. Ako steknemo naviku da se usrdno molimo za neprijatelje i da ih volimo, u našim dušama će uvijek vladati mir. Ako pak omrznemo brata ili ga osudimo, naš će se um pomračiti i izgubit ćemo mir i smelost prema Bogu. Duša neće imati mir ako se i dan i noć ne bude učila zakonu Božijem, jer je ovaj napisan Duhom Svetim, koji revnosnim čitanjem prelazi iz Svetog pisma u dušu i unosi radost u nju. Duša tada više ne želi da voli ono što je zemaljsko. Ljubav prema zemaljskom pustoši dušu i ona pada u uninije, podivlja i ne želi da se moli Bogu. Videći da nije u Bogu, đavo koleba dušu, slobodno ubacuje u nju šta hoće i goni um sa jedne misli na drugu. Duša ceo dan provodi u tom neredu i više ne može čisto da sagledava Gospoda. Gospode, daruj mir svoj ljudima svojim. Pošalji slugama svojim Duha Svetog da bi zagrejao srca njihova ljubavlju tvojom i uputio ih na svaku istinu
i dobro. Gospode, hoću da Tvoj mir počiva u svim ljudima koje si toliko zavoleo da si Sina svoga jedinorodnog dao za spasenje sveta. Gospode, daruj im blagodat svoju, kako bi te u miru i ljubavi poznali i zavoleli i rekli kao apostoli na tavoru: Gospode, dobro nam je biti sa Tobom. Vratimo se nazad i opet počnimo da govorimo isto. Kao što svakoga dana jedemo hleb i pijemo vodu, a sutradan opet naše telo ponovo traži da jede i pije, tako i sećanje na dobročinstva Božija ne zasićuje glad duše, već je još više pobuđuje na razmišljanje o Bogu. Ili pak, ukoliko se stavi više drva na vatru, utoliko je jača toplota. Tako i sa Bogom. Ukoliko više razmišljaš o njemu, utoliko ljubav i revnost prema njemu postaju snažnije. Kada bi ljudi znali ljubav Gospodnju, pohrlili bi Hristu i On bi nas sve zagrejao svojom blagodaću. Njegovo milosrđe se ne može iskazati. Od ljubavi Božije duša zaboravlja zemlju. Gospod mnogo voli grešnika koji se kaje i milostivo ga privija na grudi svoje i govori mu: Gde si bio, čedo moje? Toliko te dugo čekam. Gospod nas sve zove evanđelskim glasom koji se čuje po čitavoj vaseljeni: Hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni i ja ću vas odmoriti.
dođite i pijte vodu živu. Dođite i poznajte da vas volim. Da vas ne volim, ne bih vas zvao k sebi. Ne mogu podneti da jedna od mojih ovaca pogine. I zbog jedne zalutale ovce, pastir ide u goru i traži je. Dođite k meni, ovce moje. Ja sam vas stvorio i volim vas. Ljubav moja prema vama pobudila me je da siđem na zemlju i da sve pretrpim radi vašeg spasenja. Hoću da i vi poznate moju ljubav i kažete mi kao apostoli na tavoru: Gospode, dobro nam je biti s tobom. Slava Gospodu Bogu, što nam je dao jedinorodnog Sina svog radi našeg spasenja. Slava jedinorodnom Sinu, što je blagoizvoleo da se rodi od prečiste Djeve, što je stradao za naše spasenje i dao nam svoje prečisto telo i krv za život večni i poslao nam Duha Svetog na zemlju. Duh Sveti nam je otkrio tajne Božije. Duh Sveti uči dušu da voli ljude neizrecivom ljubavlju. Duh Sveti tako ukrašava dušu i telo da čovjek postaje sličan telu Gospodnjem, te će večno živjeti sa Gospodom na nebesima, gledajući slavu njegovu. U večnom životu svi će ljudi biti slični Gospodu. Niko ne bi mogao dokučiti ovu tajnu da nam je nije otkrio Duh Sveti. Gospod je radostan i blista i ljudi će sijati poput njega. Sam Gospod je kazao da će pravednici zasijati kao sunce, a apostol Jovan Bogoslov govori da ćemo biti slični njemu. Gospode, ti si privukao sebi duše svetih ljudi i one pritiču tebi kao tihe reke. Um svetitelja vezan je za tebe, Gospode, i teži tebi, svojoj svetlosti i svojoj radosti. Srce svetitelja učvrstilo se u ljubavi tvojoj, Gospode, i ne može ni za trenutak da te zaboravi, čak ni u snu, jer je blagodat Svetog Duha sladosna. Duša moja tuguje do suza. Žao mi je ljudi koji ne znaju sladost svetog umilenja. Moja duša silno želi da milost Gospodnja bude na svima, da bi sva vaseljena, svi ljudi, znali kako nas silno ljubi Gospod kao dragu decu. Gospode, daruj mi da prolivam suze za sebe i za svu vaseljenu, da bi te svi ljudi poznali i večno živjeli sa tobom. Gospode, udostoj nas dara smirenog Duha Svetog, da bismo razumeli slavu tvoju.